Dobro večer svima. Dragi prijatelji, otvaram 41. sastanak Rotary kluba Niš Konstantin Veliki i 705. sastanak od postojanja kluba. Večeras ovaj sastanak je zamišljen kao zajednički sastanak niških Rotary klubova. Hteli smo da iskoristimo ovu lepu priliku, da se svi okupimo, da se malo družimo i da čujemo nešto lepo. Želim pre svega da pozdravim i da poželim dobrodošlicu našem gostu, profesoru Zecu, koji je više puta bio u Nišu, ali evo prvi put sa nama ovde u Rotariju. Želim da pozdravim i da se zahvalim domaćinu ove vinarije i ovog restorana, gospodinu Bori Joviću, našem članu, odnosno članu našeg kluba. I ukoliko Bora želi, ja bih mu dao reč da pozdravi goste. Bori, izvoli. Dobro večer svima. Dobrodošli na vinski podrum Malča. Posebno bih pozdravio profesora Zeca. Mi smo se imali ovu nameru da profesor dođe ovde zato što više ne možemo da pregledavamo ove YouTube snimke i hteli smo da čujemo nešto što živa reč. Tako da, dobrodošli, imamo velika očekivanja od vas, profesore. Hvala. Želeo bih takođe da pozdravim oficire zone i distrikta. Ovde imamo dolazećeg regionalnog koordinatora zone Branislava Ranđelovića. Bane, dobroveče. Asistent distrikt guvernera Nataša Krsić, asistent za jug, Rotary klub Pirot. Želeo bih da pozdravim predsednike i članove Rotary klubova Pirot, Zaječar, Knjaževac i naravno niških klubova Niš centar, Niš medijana, Niš i Niš Konstantin Veliki. Ovi momci i devojke koji su nam pomagali na ulazu su bili iz naših, odnosno niških Rotary klubova, Niš univerzitet i Niš Konstantin Veliki. Želeo bih takođe da pozdravim predstavnike privrede, vlasnike kompanija, medija koji su ovde sa nama i ajmo molim aplauz za njih. I nećemo mnogo da pričamo o Rotariju, pošto je Rotari međunarodno dosta poznat sa svojim akcijama i mi smo ovde svi radili dosta toga lokalno. Pored ovih, da kažem, pored nekog humanitarnog rada po kom je Rotari najviše prepoznat, Rotari radi na promovisanju nekih visokih etičkih vrednosti i principa i kao jednu od kruna tih akcija imamo akciju koju će se održati ove godine po 14. put, dakle 14 godina za redom. Rotari klub Niš Konstantin Veliki održava akciju koja se zove Nova Niška elita. Akcija nagrađuje đake srednjih škola, dakle maturante, koji su na okružnim takmičenjima osvojili prva mesta iz nekih od oblasti kao što su matematika, fizika, informatika, hemija, biologija. I mi ćemo 27. maja ove godine da nagradimo tu decu. Ispred vas imate na svakom od stolova jedan od poziva da se priključite našoj akciji, pa ako vam to bude interesantno, možemo da pričamo posle sastanka. Pored ovoga, Rotary radi na profesionalnom usavršavanju svojih članova, ali i zajednicu uopšte. Mi smo večeras, odnosno tema večerašnjeg sastanka je jedna vrlo važna grana, to je ekonomsko opismenjavanje. Tome nas niko, nažalost, ne uči u školi, čak ni na fakultetu. Postoje mnogo ljudi koji su završili ekonomiju, a žive u vrlo lošim materijalnim uslovima. Što znači da završetak ekonomije ne podrazumeva da znate da radite s novcem. Naš gost, profesor Zec, koga ne treba mnogo predstavljati, večeras će nam pričati o dobrim i lošim ekonomskim praksama u svetu. Znači, probat ćemo da dotaknemo neke zemlje koje su lakše prošle i šta je to, i pokušat ćemo da damo odgovor na to šta je ono što neki narodi imaju i rade, pa napreduju, a šta je ono što smeta drugima da napreduju, odnosno nazaduju. Ja ne bih više dužio, profesore, reći na vama.
Izvolite. Dobro veče. Mi Srbi smo poznati da mnogo očekujemo, malo dobijemo, pa ja neću da tradiciju koja je naša da prekidam. Stalno smo se nadali, ali nismo se dobro udali. Šalu na stranu, zaista vrlo je teško i delikatno držati ovakve predavanja, prosto, jer to nije standardna, nije školska stvar i tako dalje. Tu smo mi vešti, imamo propoved. Kad pop dođe, on tačno zna šta čita i tako dalje. Vi ste ovde jedna heterogen skup i po uzrastu, i po obrazovanju, i po materijalnom statusu. Ja sam pokušao da više notiram neka pitanja koja mogu biti zgodna za razmišljanje, ne toliko da vas ja nešto naučim, što niti znam, a niti mogu, a niti hoću, jer čovjek mora sam da prihvati. Možete vi slušati šta god hoćete, a vi imate svoju istinu. Ja pokušavam da stimulišem moje slušaoce da oni sami za sebe dođu do neke istine, pa da priznaju bar sebi, ako neće, javno zašto je to tako. A mi kao narod smo specifični po tome što stalno imamo obrazloženje zašto nešto nije, a nemamo rešenje zašto nešto jeste. I mi se stalno nešto žalimo i tražimo mimo sebe neko obrazloženje. Ima toga, istorija nije bila naklonjena prema nama, ali objektivno ima i drugih malih naroda koji su drugačije prošli i kroz istoriju i kroz danas. Ja bih mogao čitavo predavanje posvetiti tome za šta danas to ne valja, jel? I šta mi pogrešno radimo, a saznat ćemo sutra da ne valja, ali ne bi da vam povređujem rane i da vam emocije kvarim, pa ću se vratiti kroz nešto što je sigurnije, što se desilo i što se može dokazati, prosto da pokušam kroz nekoliko malih primjera pokazati zašto su neki narodi uspevali, a zašto su neki propadali. To je ključno pitanje. I da pokušavam da razumijem šta je to bila noseća snaga da je neko ostao zabeležen u istoriji. Zašto je neko osvajao, a zašto je neko bio porobljavan, je li tako? Mi sad kad to analiziramo, mi imamo razloge da se opravdamo, te ovo je bilo, te ono je bilo, te nismo krivi, te tako dalje. Ali prosto neki narodi su osvajali, a neki narodi su bivali porobljani. Mi, nažalost, smo često bili porobljavani narod, kako s polja, tako iznutra. I to je prosto stvar koja mora svakome da postane jasna, ne da sad ja propovedam pa da nešto pričam. Ja vas ništa ne ubeđujem. Ja ću pokušati, kao što je pokušao kroz ovaj YouTube kanal, kroz sve što ja radim, ja pokušavam ljude da zainteresujem, da oni sami počnu kreativno razmišljati i da dođu do neke svoje istine. Da ne čekaju da im neko nešto kaže, idite tim putem, idi, pa ćeš stići dotle. Mi smo čitav niz, stotinama godina, slušali i išli smo za nekim. Išli smo i onda kad smo tamo kao došli, mi nismo ni htjeli da dođemo tu, je li tako? Ja sam se šalio, to uvijek padne na pamet, znao sam jednog čoveka koji je tako bio pesnik po kafanama i za jedno pivo on ima odmah deseterce, on pravi i umro je narodni heroj Kosta Nađ, umro. I sad je to bilo onako, tuga je bila, tad su narod je volio te vođe i tako dalje. I on posle tri piva popre se na sto i počinje da debatuje. Kaže, druže, nađe šta nas nađe. Upadošmo u beznađe, tako on stihove pravi. A umro i Tito bio pre toga malo. Pa si još to nije narod odvikao Tita. Kaže, ako sretneš druga Tita, ako Tito za nas pita, ti mu reci da smo došli ondje gdje smo sa njim pošli. A to je 83. ono inflacija, par repa, nema kafe, propalo sve, bankrot države i tako dalje, policija odmah reaguje i on malo bude tri dana u zatvor, izađe i ponovo peva. E u tom smislu, znači ja neću da dajem nikakve poruke, ja prosto hoću da vam sugerišem za nekoliko primjera gde ja mislim zašto je neko uspeo, a zašto nije. Nije niko uspeo slučajno i nije niko propao bez razloga. To je prvo načelo. Svaki uspeh ima svoj racionalni osnov. Bilo da je uspeh pojedinca, bilo da je uspeh naroda, bilo da je uspeh države, bilo da je civilizacijski uspeh ili da je potpuno suprotno, da je neuspeh. Uvek to ima hiljadu jedni objektivni razlog, ali ima jedan bitni subjektivni, toga što se to baš nama desi. Kako se nama baš desi, da što kaže da to budemo. I ako se zaista pogleda istorija i ako se pogleda
ti veliki istorijski događaji koji su obeležili, koje mi učimo kroz knjige, kroz školu i tako dalje, i koje su nesumnjivo poznate, onda, evo, ja ću reći neko svoje mišljenje u najkraćim crtama, dakle, i sa mogućnošću da budem pogrešno shvaćen, da budem nedorečen i tako dalje, prosto nemam ni vremena, zašto su neki narodi uspevali i postali deo istorije, u smislu da učimo mi u školi, o njihovim uspesima, a zašto opet neki su propali. Kako su neki uspeli, a upravo je bilo, sve je izgledalo da neće uspeti. Drugi su opet propali, a sve je izgledalo da će uspeti. Tako da ima ti mnogo istorijskih prilika i tako dalje, ali postoje dva načina da se uspe. U nekom smislu ekonomskom. Jedan je da vi imate znanje i tehnički progres i da vi uspevate kroz znanje. Da kroz znanje napredujete, bogatite se pojedinačno i kao društvo i kao nacija, ili da propadate zbog neznanja i tako dalje. I ima drugi koji nama vrlo prirodniji, gde mi mislimo da su oni uspeli za to, to je da su oni oteli od nekoga nešto, da su osvajači. Mi često u našoj istoriji smatramo da smo mi kažnjeni zato što su nam neko nešto oteo. A ne razumemo zašto nam je mogu oteti. Pa zato što nemamo znanja ni tehničkog progresa. Mi smo inferiorni u smislu da nemamo, nismo smislili ovo, nismo smislili ono, pa nam su mogli da otmu. Zašto nekima ne mogu oteti? Zašto Englezi otimaju, a zašto nama otimaju? Pa kažemo, nisu Englezi fini, verovatno nisu i tako, nije ni važno. Ali kako oni mogu da bacaju bombe na nas, ali mi ne možemo na nje. Mi možemo da se bacimo drveto, krompirom, ovim, onim, ali ne možemo da bacimo. Možda bi i mi bacali. Nismo mi baš tako nebeski narod kako smatramo, nego prosto nismo imali čime da se bacimo. Inače bi to pokazali. Znači, kad se uzme istorijski razvoj, pa mi smo svi učili u školi Grci, stari Grci. Koje mi sa srećem ovde po kafanama, pa kažu nisu oni ništa bolji od nas, pa mi smo bolji. Mi možda jesmo pojedinačno bolji od njih. Kad ih sretnemo tu u Nišu, u kafani, da se napiju, da bez veze pričaju. Grke, Bugare i druge. Ali zašto su Grci deo svetske istorije, a mi nismo deo svetske istorije? Zašto su Grci imaju Platona, Aristotela, Aleksandra Makedonskog? Zašto su oni osvojili pola, skoro dve trećine poznatog sveta, Aleksandra Makedonski? A mi ipak nismo. Mi smo jedva oslobodili ovu svoju zemlju, pa smo do Niša čekali do 19. veka, tako da se vratimo u Niš. Znači, tu postoje neki objektivni razlozi koje bi svaki građanin ove zemlje trebao biti svestan. A nama se kroz politički diskurs pujda da smo mi mnogo bolji nego što mi jesmo i to je naša, u stvari, velika zamka. Znate, mi stalno kažemo mi smo ovo, pa mi smo ono i tako dalje. Naime, ne postoji narod koji o sebi misli to što retko ko o nama misli. To mi mislimo o sebi. I to je lepo na neki način, to je deo mita i poezije, ali objektivno, znaš, kad pogledaš, nije to tako. I moja preporuka je svakom, i od političara do običnih ljudi, da mi pogledamo malo u sebe, pa sami sa sobom, da vidimo šta mi to imamo, a da niko nema, i šta mi to možemo ponuditi svetu i šta smo mi ponudili. Grci jesu osvojili stari svet, Aleksandar Makedonski, znači ušao u istoriju kao najveći vojskovođa. Ali mi se nikad ne zapitamo kako je on do toga došao. To je... Čitav stari vek, čitav Aleksandrovo osvajanje, to je jedan školski razred učinio. Jedan školski razred, to su učenici Aristotelovi. To je 30 momaka koji su završili tu Aristotelovu školu. I oni su posle igrao sticaja, vodili tu vojsku i sav poznati svet do Indije su oni svoje. Znači, tu je učitelj, tu je Aristotel, tu je znanje, tu je organizacija, tu je strast da ti hoćeš da to pokažeš i oni su to uspeli. Znači, učitelj je u srcu toga što se zove grčka civilizacija učitelj. E sad vi zamislite šta mi mislimo o učitelju danas. I kad nekog sretne učitelja, da li ovo skine šešir, kaže mu, biži tamo, nemoj da te vidim ja. Razumete? Kakav je odnos prema prosveti, prema prosvećivanju, prema umnim ljudima i tako dalje. O kome mi sad učimo u Grčkoj? Učimo o filozofima, o prosvetiteljima, učimo o kultu znanja, o kultu organizacije, o kultu društvenog uređenja i tako dalje.
Pa oni su rekli, mi smo smislili to što se zove demokratija, da izvučemo iz svakoga maksimum, da se svako pita, onaj koji je dobio status građana, to nisu svi koji su se rodili, a to su oni građani i tako dalje. Znači, prosto, genetski to se vuče i Grci nisu danas to ti Grci, drugi, sorry, transformacije i tako dalje, ali kad je bila ova situacija oko krize u Grčkoj i kraha grčke privrede i tako dalje, ovo što je bilo 2008. godine, ja sam svima govorio, pa ne može se Grčka pustiti da nestane. Bez Grčke nema Evrope. Oni imaju autorsko pravo na matematiku. Pa njihovi su matematički simboli, ro, sigma, tau, zeta, teta, eta. Grci imaju grčko pismo i u osnovi fizike, u osnovi matematike. Nemaju to drugi narod. Bez Grka to ne ide. Nema u filozofiji, nema u političkoj teoriji, nema. I Grci se moraju sanirati, ne samo zbog toga što su oni južno krilo NATO pakta i što ne može NATO pakt bez Grčke ne postoji, to su vrata Mediterana, već ne postoji evropska kultura. A to sve baštini ovome što se zove znanje kao takvo, znanje kao moć, znanje kao organizacija. To je suština njegovog uspjeha. Ostalo je konkretizacija i hrabrost i vrlina i pojedinstvo i tako, sve je to u redu. Ali je kult znanja, to je Grčka donela, kult znanja, koja je proističe iz organizacije i koja proističe iz kreacije. Kreacije. On je smislio polug. Mi guramo kameni danas ruč. Grci su smislili jednu naivnu stvar, polugu. To mi zovemo Ćuskija, je li tako? Ali on je teorijski došao do toga, pa onda rekao, ljudi, ovako odište kameni. I tako dalje, i tako dalje. Znači, taj narod je to dao civilizaciji, zato je uspeo i zato je ušao u istoriju. Drugi koji je uspio, to je Rim. Mi to sve učimo u školi. Mi učimo u školi da je Rim oteo. Hteli su mnogi da otmu, ali nisu mogli. Ali nije Rim samo oteo, Rim je konstituisao. Rim je šireći se širio civilizaciju. Zato je Rim trajao, najduže je trajao Rim od ovih evropskih civilizacija. Zato što je on smislio zakone. Bez Rima nema države. Bez Rima nema prava, bez Rima nema svojine, bez Rima nema ugovora, bez Rima nema čitavog niza procedura. Ne govorim samo o akvaduktima, vodovodima i tako dalje, nego organizacija države i društva. Rim nam je ponudio dve važne stvari. Jedan je model države koja se zove Republika. I tad je Rim bio najjači. Zašto je bio najjači? Zato što daje mogućnost da postoji sinergija između ljudi. Da mi zajednički delujemo u sistemu, to je republika, res publika, javna stvar. Rim je kasnije išao u tetrarhi, išao je u carizam, cezarizam i tako dalje, došlo je do propasti. Pa je zavisio od toga da li je Cezar pametan ili je lud. Ako je pametan, idu dalje, ako je lud, idu nizbrdo i tako dalje. Zašto je republika važna stvar? Da li mi shvatamo i danas šta se dobija republikom? Da li republika Srbija je u Narodnu skupštinu stavila najbolje svoje umove, najveće nosioce svih vrednosti društvenih, da nam oni urede život, ili je pak stavila neke druge, a vi znate koga ste stavili, je li tako? I ko su ti koji su tamo? Možda ako su to najbolji, onda je svaka čast, onda smo mi potrefili, ali ne verujem da i ovde, da bi 10% ljudi rekli da su to najbolje. Šta vi mislite? Evo, vi mislite glavu ovako, je li to bugarski ili srpski? Kako bugari kažu? Da, je li? Kontra. Da li mi razmišljamo o republici tako? Da li mi razmišljamo o predstavničkom sistemu tako? To vi svako od vas, neko odgovori sebi, ne trebate vi mene odgovarati. Ti daješ vodu, daješ. Znači, oni su ti koji su šireći se, osvajajući, pljačkajući, oni su širili prosvetu, širili su red, vršili su, usisavali su kreativnu energiju naroda i tako dalje. Pa su čak usisali te rimske careve koje mi pominjamo da su naši. Nažalost, ti 17 careva, to su najloši rimski carevi. Konstantin je samo tu slučajno rođen, on inače odrastao u Triru. Ovi 17 careva koji su rođeni na tlu današnje Srbije, to pominju ovi, to su u stvari najgori carevi, to su carevi vojnici. Kad je carstvo ušlo u drugom veku u raspade,
pa kako koja legija izviče, to je car, neki vladali 6 mjeseci, neki godinu dana, nisu to trajali. Ali Rim šta je radio? Rim je vršio inkluziju i drugih naroda. Jedan od najvećih careva Rima je Trajan koji ima ovdje tablu i tako dalje. On Španac, on čak nije Rimljanin. U nekom smislu lokalnom i tako dalje. Znači, on je dao organizaciju, dao je sistem, dao je pravo, dao je organizaciju države, organizaciju vojske, organizaciju proizvodnje. Dao je plodored. Ljudi nisu znali da treba sijati pšenicu, kukuruz i tako dalje. Si, dok ne propade to i tako. To je Rim. To je nauka jedna jednostavna stvar, a to je Rim. I Rim kako se širio, tako je proizvodnja rasla. Za razliku od ovoga što se danas dešava i što će se tek desiti, da se svako osvajanje završi destrukcijom, ovo što će sad desiti, da se završi bombama i razaranjem. Kad je Libija sad osvojena od Amerike, pala je proizvodnja nafte na nulu. Zapalili su državu. Kad je Rim ušao u Libiju, cene žita su pale u Rimu. Znači, on je donosio organizaciju, produkciju, uključivo je ljude i tako, razumijete? Danas, današnje osvajanja prete da budu destruktivne, da ti ne možeš da se spasiš. Znači, on je civilizacijski našao jedan model i tako da. Sljedeći koji su veliki osvajači, koje mi često podcenjujemo i postavlja se pitanje kako su oni uspjeli i zašto su tad uspjeli, a nikad više neće uspjeti, to su Arapi. Mali broj ljudi zna da je jedno od najvećih carstava na svijetu bilo Arapsko carstvo. Da su oni za 100 godina od primanja islama došli do Francuske. Za 100 godina. Pa evo, naša braća Rusi se muče sa Ukrajinom kilometar gore, kilometar dole već 2 mjeseca, razumijete? Ovo su na konjima od Bagdada do Madrida, do Pariza. Kako? Pa jedna savršena organizacija, također znanje. Mi često to ne doživljamo, doživljamo to kao militantni islam, doživljamo to, nego preko islama se napravila inkluzija 12 plemena, organizacija, zajednički cilj i tako dalje i organizacija. Ljudi ne shvataju koliko je to značajna civilizacija arapska, da je 80% bankarskih termina svi danas proističu iz arapskog jezika, počevši od pisma, od brojeva, od množenja, od računanja, od čekova, da vas sad ne gnjavim sa detaljima. Znači, prosto se to zaboravilo. To je jedan od naroda koji je doživio jednu euforiju, znači od Bagdada do Potija. I da je sa 12. vekom to završeno i da se više nikad nije digo. I ovo što se dešava Arapima, ušte panarapski pokret i ovo što sad dešava sa Sirijom, sa Egiptom i tako dalje, to je pokušaj da se nacion obnovi arapski. Međutim, mnogi i rade da se ne obnove, a i oni sami iznutra rade da se ne obnovi i to je jedan od naroda koji je potpuno od jednog blistavog mesta u istoriji, on je u stvari završio na istorijskoj periferiji i tako dalje. Što nije našao novi model organizacije, ja ću o tome nešto kasnije govoriti. Sljedeći narod koji ga mi učimo u školi i za koji se mi stalno pitamo kako su oni uspjeli, kad vi u gimnaziji učite o Mongolima i kad učite uopšte o tim velikim istorijskim događajima, vi učite sa stanovišta posmatrača žrtve. Došli su Huni, došli su Avari, došli su Mongoli, siluju, tuku, otimaju i tako, i sve to se dešava. Ali retko koji đak ili profesor postavi pitanje, pa kako su oni došli? I naši nas i nas tako ponižavaju, tuku i tako, kako mi nismo otišli tamo? I što mi nismo otišli do Ankare? Ne govorim sada o Otomanima. Znači, ljudi zaboravljaju koliko je ta jedna sada periferna civilizacija mongolska koja ne postoji, koja je upala u kinesku civilizaciju i tako dalje, koliko je to u stvari jedna velika civilizacija, šta je njena tajna? Kako su oni mogli da osvoje toliki prostor? Oni su svijetu ponudili neke vrijednosti koje su potpuno bile nove. I koje su u sudaru sa tradicionalnim strukturama do koje su oni došli, to je prvo kinesko društvo, a onda su to evropska društva koja se pokazala superiorna. Pa oni su prvi u stvari vodili ovo što se danas vodi globalni rat, rat opšteg opkoljavanja. Znači, ta organizacija mongolske vojske u te 4 velike linije, te pokretne trupe, ti katapulti koji su imali, pa oni su Rusiju zauzeli. Pa kakav ovo danas, pa oni su zgazili Rusiju, ovo danas što se zove Ukrajina, to su oni sve zauzeli. Znači, od Pekinga do Krakova, jedna porodica vlada, kako vlada?
kako evropski pukovi raspadaju se ko kugle od karata, vitezovi sa oklopima, sa zastavom i tako dalje. Jer prosto jedan potpuni sistem organizacije. A šta oni nude? Da li su porobljeni narodi protiv njih ili nisu? Pa oni nude opšte smanjenje poreza. Nude inkluziju. Nude versku toleranciju. Oni nemaju religiju i oni nude toleranciju, inkluziju, da ti možda uspeš kroz to društvo svojom sposobnošću, da ne mora da se rođe samo kao plemić. Oni se sudaraju sa jednim društvom koje je segregirano, gde ti ne možda prođeš, gde je red, gde ide prvo ovaj, pa drugi ovaj, pa treći onaj. Oni ljudi imaju jednu fleksibilnu organizaciju. I drugo, šta nude? Mi ih doživljavamo kao tirane, kao nasilnike, kao ubice i tako dalje. Oni su ponudili jedan sistem trgovanja koji ima dve stvari. Jedan je da Kan tebi garantuje pravo na slobodu trgovanja. Imate zapise koji kažu roba ide od Krakova do Šijana, niko ne sme da otima. On garantuje pravo na trgovanje. On garantuje pravo na kontokorentne račune. On smišlja papir i novac. Račune, ne nosiš ti sada 10 kilograma zlata i tako ti imaš kontokorentne račune i tako da. Čitav niz finansijskih inovacija globalnog tržišta. Ukidaju drumarine, taksarine, ne smiju lokalni policajci da ti otimaju feudalci i tako dalje. Znači, ljudi prihvataju taj poredak, mislim, kao poredak koji je funkcionalniji. Oni kad zauzmu Persiju, oni smanjuju te poreze sve. Ovo je društvo koje je već ušao u trofiju. Nije to tek tako džabe. Da ti zauzmeš prostor, znači Indija, Centralna Azija, delovi Evrope, Kina, to su četiri unuka. Četiri unuka. A Rusi njima plaćaju danas 350 godina. Oni su držali Kazan i tako da je taj Batu Khan. Tek kasnije je Ivan Grozni, tek nekako su... Pa ovi krimski Tatari, ovi koji su Staljin, koji je gurno Ukrajinu, to je posebna grupa, to nema i veze, oni su Ukrajinci, oni su posebna grupa koja je ostala tu. Tatarska grupa, koja je iz Mongolske carevine. Da bi oni sada bili ovo, da bi se ovo u Rusiji dešavalo što se desilo. Znači, to je strašno važno, ništa nije bez razloga. Ništa, niko nije uspio bez razloga. Recimo, ova Otomanska imperija. I meni danas je jedan rekao čovjek u kafani, mi pogrešno to doživljavamo, mi to doživljavamo kao Turske. Ima je to veze s Turcima. Nikakve veze, to se nije ni zvalo tako, to je zvalo Otomanska imperija, to je nadnacionalna stvar. Turci su jedan ogroman narod, a to nisu samo ovi Turci u Turskoj koje mi smatramo. On je čovjek uzeo naziv za opšte pleme Tursko za svoju državu. Pa Rusi koji su najveći Sloveni, ne baštine slovensku ideju Rusi. Poljaci kontra, Srbi kontra, Česi kontra, sve ako je ovde važan. Turci su nazvali svoju državu Turska, a oni su jedna malo pleme unutar mora turskog naroda. I to je prošlo sad tako i to dožive. Ali znaš, šta je njihova veličina isto? Pa veličina je inkluzija. Inkluzija. Oni se šire širenjem, oni rastu, oni otimaju, ali stalno nove i nove teritorije. Kad sistem stane jedno, kad stali pod Bečom, tad počinje atrofija. To nije proizvodni sistem, to je vojnički sistem. Sistem koji se zasniva na širenju, širenju, širenju i sistem koji se zasniva na inkluziji. Nisu oni baš tako silom odvodili. To je bila inkluzija, to je korporacija. Korporacija, ljudi su... Kroz to, od 33 turska velika vezira, samo su 9 etnički Turci. Ostali su Hrvati, Srbi, Albanci, ovi Jermeni, ma nema ko nije. Znači, imalo je nešto, su oni ponudili drugo koje drži taj sistem i tako dalje. Pa su smislili jednu jednostavnu stvar koju Evropa nema. Kod njih nema privatne svojine. Evropa u 12. veku ima privatnu svojinu, kogod je dobio posed, on neće više da ratuje. Turska nema privatnu svojinu do zadnjeg Abdulhamida. Sve je sultanovo. Šta je suština toga? Pa da ti mora svaka generacija da osvoji svoj društveni proizvod. Svaka generacija. Pa vi imate privatna preduzeća ovde, neki od vas. Pa unuci neće da rade, oni će samo da troše. Oni smatraju da su stekli pravo na rentu, a njihova renta neće biti sigurna kao što je engleska renta. Englezi imaju sistem pa drže od 12. veka do danas. Grofove. A mi ove naše samo gledamo da se zabrači da ih otmemo. Jer smatramo da je to sve neregularno.
90% ljudi intimno misli da je svaka privatna svojina krađa ovdje. Intimno, za sebe misli. I samo se čeka prilika da se useliš i zato niko na jednoj adresi ne može ostati više od dva kolena. Niko. Znači, ti se bogatiš, a ne praviš sistem gdje je bogaćenje pristojno. 90% ljudi ovdje misli da je svako bogatstvo iznad elementarnog nepristojno. Jer misli, ja mislim da misli. Ja znam studenti i tako dalje. Znači, ti si napravio sistem privatne, gdje je bazično kapitalistički sistem privatne svojine, gdje većina ljudi ima negativan odnos prema privatnoj svojini. To nije dobro. Ja sad neću reći da nema tu lopovlika, ima koliko hoćeš, ali ti moraš znati kad je kraj. Svaki izbori na Balkanu se zasnivaju da na donošenje lex specialis, je li tako? I svako posle izbora je najbogatiji i samo strahuje da mu će mu neko oteti, onda nosi u Englesku, onda ono ima otponi. Ovo što rade Rusi. Znači, ti praviš jednu državu u kojoj ti nosiš napolje novac i oni njotno. I ovi sad se bune, pa kako privatna svojina? Pa privatna svojina za građane Rima, a za varvare to ne važi. Ne važi to za Ruse, je tako? Oni koji mi ćemo voteti. Znači, da li ti shvataš da ti moraš napraviti jednu mikrosredinu, jednu situaciju u kojoj je to sve normalno? Mnogo su Turci drugačiji nego što mi učimo njima. Mi nemamo dvostruki pogled na stvari. Ja sam prosto nekoliko knjiga i svako mi preporučio kako se s one strane gleda na Arape, na Turke, šta oni kažu o nama. Šta oni kažu o nama? Mi znamo šta mi kažemo njima, je li tako? Kroz knjige, kroz sećanje, kroz Kosovo i tako dalje. A šta oni kažu o nama? Pa onda se ispostavio, ja sam pričao sa ovim koji su, prate osmansku istoriju. Sipajte vino, profesor. Ima, ne mogu, bre. Aha, ma pio sam danas čitav dan, tako da neću. Šta se dešava? Pa dešava se da je Marička bitka važnija od Kosovske. Eto, to se dešava. Znači, u njihovim zapisima da Marica, koja je nama periferna, jer tu je slomljena kičma Balkana. Po njima. Ili ovo što meni pričaju, to je ti što studiraju. A mi svi učimo da je Kosovo, tako. I prosto, znamo se, i mene su ubedili, ja verujem da je to tako. I kad mi ovaj čovjek priča, ma nije, kaže, uopšte, to nema veze. Kad su oni zakorači šapu na Evropu i kad su ove razvalili prve, onda je ostalo, išlo sve lagano. I dokle išlo? Pa išlo je dokle ide i danas. Do Beča. U Beču nastaje drugi svijet. Dalje ne možeš. Jel' tako? Dalje nisu mogli. Kad su tu stali, počeli su da se atrofiraju i da porezi postaju sve veći i veći zato što nema proizvoda koji se zove širenje. Turci su počeli sa desetkom, a završili su sa trećinom, sa glavarinama, sa vođacima, sa ženitbama, udadbama i tako dalje, i tako dalje. Prosto, znači, prosto nije bio priroda njihov sistem. Evropa. O Evropi ću dosta govoriti zato što je Evropa važna i ja mislim da je najveća, da će nešto što će obeležiti ovaj 21. vek, da je to sumrak Evrope, ja mislim da je to. Da je jedan kontinent koji je postao ključni, koji je čitav niz istorije, od 15. veka Evropa je ključni kontinent, Evropa je kontinent znanja. Evropski pokret i evropski ideja je bazirana na znanju, na tehničkom progresu. I sve ovo što mi vidimo kao baštinu tehničkog progresa, sve je to nastalo direktno ili indirektno u Evropi od Evropljana. Znači, od parne mašine do atomske bombe. To su sve, to je evropski duh. Da bi sad Evropa, ovo sad što ćemo mi pristupati, postao jedan periferni kontinent bez svoje ideje, bez svojeg strateškog promišljanja, postaje predmet potkusurivanja i tako dalje. I to je nešto što je strašno vrlo opasno. Nego da dve važne ideje koje ja smatram da još možete... Znači, Evropa je moćna, od 15. veka Evropa dominira svetom. Dominira svetom kroz osvajanje, kroz tehnički progres, kroz napredovanje, kroz obrazovanje, kroz sve Evropa ekspansiju. Ali imamo dva modaliteta. Jedan je modalitet da ti osvajaš da bi ekstraho, da bi oteo, da bi uzeo. To je Španija. Znači, ona osvaja Ameriku snagom oružja, snagom ideje, da je opljačka. I da je stavi u svoj sistem, da oni rade za njih. Znači, kolonijalizam, prekopiramo mi naš sistem u Južnu Ameriku i ovi prihvataju
južnoamerički stanovnici, indijanci, prihvataju da inkluziju taj sistem. Veliki posjedi, besplatan rad, polurobovski rad i tako to ide. Novac se sliva u Španiji. Španija počne da propada, a propala. Južna Amerika je propala i Španija je propala. Znači, nešto što se nama čini da je dobra stvar na nivou pojedinačnom, na nivou porodice, na nivou države, na nivou regiona. Ovdje samo priča ko je kome šta oteo. Da li je oto brat bratu ili oto Beograd Nišu ili Niš Beograd. Tako, šta se priča? Ili je Svrljig oteo Niš, je li tako? To je, glavna je to tema. E, Španija je svakom otela šta je stigla, i propala je i Španija, a propala je i Meksiko, i Argentina, i Južna Amerika. I zašto se to desilo? Pa zato što ima jedan poredak koji nema mogućnost narastanja inovacije. Tek kad vidimo slučaj Španije, vidimo koliko je važno neka načela o kojima sam ja govorio, recimo kod Otomanske imperije, da svako mora da zaradi svoje. Da svako mora, da i deca moraju da stvore svoj društveni proizvod. Kako mi logiciramo? Pa ja ću ti napraviti stan, pa ja ću ti dati ovo, pa ja ću te zaposliti, pa ja ću ovo, ja ću... Ja tako? Većina tako ljudi misli. I misli da čini dobro delo. I stvara rentijersku klasu. Rentijersku klasu u porodici, u gradu i tako dalje, koja na dugi rok atrofira. Kao što je Španija atrofirala zato što je stvorila ogromnu rentijersku klasu, a nije razvila proizvodnju da finansira tu rentijersku klasu. Razumete? Nego oni seljaci u Meksiku rade kao što i oni u Andaluziji i rade na istom tehničkom nivou i na kraju da sad ne dužimo. To je čitava priča za sebe. Imate drugi slučaj koji je potpuno rodio jednu novu imperiju, to je američki slučaj. Engleska zauzima Severnu Ameriku. Pokušava isto od njih da napravi robove. Zato su i došli, tako. Da napravi vele posede, da ograniči zemlju, da indijanci rade za njih, da oni su lordovi, da oni sede u parlamentu i da drugi rade za njih. Oni su zato i došli. Dešava se da severoamerički indijanci su potpuno kulturološki, drugi narod, on to neće da rade. Ne moš ti njih natirati na stajaću civilizaciju, ne moš ih natirati ni da rade, ni za pare, ni za što. Zato su oni bili istrebljeni. Oni su potpuno nešto suprotno. Američka poljoprivreda, onda su advokati, ovi belci su počeli da rade. Kako da rade kad nemaju džaba besplatnog rada, je li tako? Pa moraju se osloniti na tehnički progres. Moraju ne da kose ručno, je li tako, kao što rade u Meksiku, nego da smisle kosačicu, pa da smisle ovo, pa da smisle ono i tako dalje. Znači, sumrak severoameričkih indijanaca je rodio jednu imperiju koja se zove Amerika, koja vlada i dan danas. Desilo se upravo suprotno od onoga zašto su oni došli. Oni su došli da ove usisaju u sistem svoj, znači često u istoriji se desi da bude potpuno suprotno od onoga što mi očekujemo. To se desilo u Americi. Dolazi prekomponja sveta, prvi i drugi rat, i Amerika vidi da nije, da ona želi da preduzme primat u svetu. Dešava se rat. Tada je tek Amerika postala, došla u Europu i postala primat. Posle Prvog svjetskog rata Amerika je već jaka. Posle Drugog svjetskog rata šta se dešava? Pa Amerika etablira svoje najmoćnije oružje, to je američki dolar. Ne postoji bolji proizvod u američkom društvu od američkog dolara. Znači, on ima pravo da kuje svetski novac koji mi plaćamo. Zato su oni voliko ljute što sad ovi neće da primaju dolar. Razumijem? Jer prosto ti si globalni poredak napravio da ti imaš pravo da emituješ novac i imaš pravo da ti cijeli svet držiš u šahu, a istovremeno poništio si 71. godine jednu kapitalnu stvar na kojoj taj poredak počiva, to je konverzija dolara u zlato. To je Amerika uradila. Znači, ona 44. godine kaže, mi ćemo obezbediti transakcioni novac za čitav svet, mi smo najjači, mi smo garancije i tako dalje, a preuzimamo obavezu da ćemo svaku količinu dolara koje je zemlja, koja posjeduje dolare, ima, konvertovati u zlato po kursu koji smo unaprijed se dogovorili. Počelo je štampanje dolara, štampanje, dolar je počeo da klizi, dolar je izgubio 98% svoje vrednosti. Kad su ovi počeli da zamene dolar za zlato, oni su obustavili plaćanje, odnosno konverziju dolara u zlato. Znači, oni su napravili jedan proizvod koji njima omogućava ne direktno da oni otimaju kao što su Španci i Englezi, nego da otima indirektno.
da svako od nas ko sad ima ko 100, 200, ko 100.000 dolara, on je beskamatni poverilac američkog budžeta i on trpi inflaciju od 6%, 7%, 10% i posle 10 godina nema ništa. Čak je dobrovoljno pristao na to, je li tako? Jer je kroz sistem napravljeno da ja najlakše tebe eksploatišem kad se to ne vidi. Ja kad tebe teram da mi bereš šljive za džabe, ti to vidiš. Ja kad ti kupiš 100 dolara ili 100 evra beskamatni i tako dalje, kad si dao nešto za ništa i kad to gubi vrednost, ti ne vidiš to. Znači, to je jedan savršen sistem. I desilo se da se desilo. Posle toga ide dalje. Kad ti imaš to moć, kažeš kako da napravim sve da funkcioniše meni najbolje. Ja imam svoje stanovništvo, a imam drugo stanovništvo. Moje stanovništvo glasa, je li tako? I može da bude ljuto. Ono hoće nešto da dobije. Hoće da participira u tome šta mi radimo drugima, je li tako? Pa raste srednja klasa, je li tako? Rastu plate, rastu troškovi. Mi ćemo se setiti, je li tako, da izvezemo proizvodnju na istok, je li tako? Mi ćemo da rade Kinezi, da rade Čerkezi, da rade Srbi, motaju kablovi, nećemo mi to da radimo, a mi ćemo njih platiti u svom novcu. Tako je to idealno ispalo. E šta se desilo? Idealno zamišljen poredak, protiv koga svaki Srbin ima nešto, da kaže to je globalizacija. Mi mislimo da smo mi žrtve globalizacije, mislimo da je to sve. I to je idealno zamišljen poredak. A šta se desilo sa globalizacijom? Pa ko je dobio? Pa dobila samo Kina. Sad je ispalo da svi oni koji su smislili globalizaciju su na dugi rok gubitnici. Jer su Kinezi znali u što ulaze, imali su ozbiljnu predstavu o tome. Oni kažu plaćemo koliko treba da naučimo. I mi smo naučili da ga napravimo. Od aviona do kamiona, do lopte, do bilo čega. Jeste vi nama oduzeli 10 godina života, jest da smo mi radili za džabe i tako dalje, ali mi smo učili i mi smo naučili. I sad ti pokušaš da globalno prepukuješ svijet i stvari, tu samo imaju dve sile. To su samo Kina i Amerika. Ovo što čemu mi pristojimo, ovo sa Rusijom i cijela ova priča, Rusija se bori da ne postane potpuno periferna sila, a objektivno ide u tom pravcu. Pa zašto? Pa nije u međuvremenu učila. Pa nije naučila. Pa se oslonila na rente, je li tako? Pa se oslonila na gas i naftu, na Božije delo. Oslonila se na oružje koje izgleda dovoljno, nije dovoljno uznapredovalo to oružje, je li tako? Izgleda da to nije baš tehnički najbolje kako propade ruski brod komandni. Kako u cijeloj ovoj skalameriji samo potopiše taj brod, je li tako? Ko to potopi? Sad niko ne zna. Potopio se sam, zapalio se, dronovi jesu, nisu i tako dalje. Znači, prosto se vraća ponovo klatno na istok, a gde se vraća? Pa uvijek se vraća tamo gde je znanje. Gde je znanje? Oni su naučili. Drugi nisu hteli da uče. Drugima možda nisu ni dali da uče. Šta smo mi naučili? Da motamo kablove? Da nam odaju elektroinženjeri da ne radi, ej, niš, ali da radi, šta ja znam, neka manipulativna stvar. Pa se mi time divimo. Pa dajemo zato subvencije. Za nešto što će sutra raditi robot. Pa šta vi mislite, zašto ovi neškoli šofere po Americi, zašto naši idu da voze? Pa neće da ulažu nešto što će tehnički progres za 2 godine kamioni će voziti se autoputema sami. Ne možeš ti naciju usmjeriti u nešto, u neko zanimanje koje će da umre. Je li tako? Ne. I zato se pojavljaju odjednom potreba za tim tolikim šoferima. Pa što ne bi oni Englezi ili Amerikanci vozili te kamione? Ko je do sad vozio? Dok nisu Srbi, sada svaki kamion Americi voze Srbi ili Poljaci ili tako ovi neki Rumuni. Pa za oni kažu, stvari se menjaju, nemojmo da to učimo uopšte. Ne treba u to uopšte da ulazimo. To će biti zamenjeno. Ta proizvodnja će biti, ti zanati će nestati kao što sad nema u Kalči sarača, nema to više, to gotovo je to. E, prosto su to te stvari. Znači, globalizacija kao jedan fenomen je doveo do potpuno suprotnih stvari, doveo je do velikog rasta znanja na periferiji.
u Kini, u Indiji. Doveo je do strašno nove srednje klase. Doveo je do toga da mi smo se ismijavali tim Kinezima, da su oni bili tu po pijacama, sad su oni za kasama, a mi smo magacini, je li tako? Sad je Kinez za kasom, on sedi, mi okolo idemo i prevrćemo one krpe, je li tako? Jer pre 5-6 godina svi se ismijavali. Znači nismo videli šta se dešava. I zato je važno u narodu imati pogled šta će biti. I da je...